Kreditom od preko 150 miliona dinara javno-komunalno preduzeće Medijana kupit će 5 autosmećara, 5 kipera za čišćenje snega, koji će van zimske sezone služiti i za odvoz otpada, i 4 autočistilice za čišćenje gradskog centra, ulica i parkova. Ovaj korak preduzet je posle analize troškova ovog preduzeća koju je uradio Mašinski fakultet u Nišu. Medijana sa svojim ljudstvom i svim delovima koje kupi na godinu dana, to iznosi blizu 80 miliona dinara. Za 80 miliona dinara mi možemo da kupimo, ja mislim, 8 kamiona. Kupovinom nove opreme Medijana više neće morati da angažuje čistilice drugih preduzeća za održavanje gradskih javnih površina. U gradovima sa boljim budžetom vozni park komunalnih preduzeća obnavlja se svake 5. godine, dok su niški stariji od 15 godina. Mi treba sada da uđemo u jedan ciklus i da bukvalno iz godine u godinu, možda ne već naredni, jer smo kupili sada ovdje, ali za 2-3 godine ponovo još neka vozila zanovimo i onda imamo vozila koje su u roku starosti do 10 godina i onda imamo manje održavanja, manje tehničkih problema. Kredit od 150 miliona dinara za obnavljanje dotrajale opreme Medijana bi trebalo da isplati u roku od 3 godine.